znam ja to, znam ja to još od Knjaževača. Da oni imaju nalog da tu stanu, stanu, da sviraju i da onda krenu. Ima kamera u sob tamo, oni imaju ovo. Tu je kameru, ni gledaju u sob. Ma gledaj, ali ovaj čovjek krenuo između ram. Neće vidjeti kad brnu kameru, to neće vidjeti. On je krenuo između ram. Garant, ja sam vidjel, ima tamo ovo. Da, da. Ko je udaril s auto? S auto li je udaril s kom? Da, ali on teo da prođe. A rampa bila spuštena. Pa dobro je prošao. Dobro je prošao. Kako se zove? Miloslav Pešić. Miloslav Pešić? Pešić. Pa čuli smo se mi. Ajde vi možete. Ajde, ajde, možete.